Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Upoznajte tradiciju, istoriju, običaje. Pošaljite SMS na telefon 067 7 123 123. Tišine, ali pošto je danas poseban praznik, Tako je, imamo još. Gostove je nama Slobodan Čvorak iz Čačka, izdavač 27. put izdaje ovaj kalendar, doduše ove godine za prestupnu 2020. godinu. I u svaki tačan odgovor uz nagradu glavnu ide i ovaj narodni kalendar. Čestitamo i idemo dalje. Život ne vredi ništa, ali ništa nije vredno života. Čestitamo uz ovo i narodni kalendar. A imaš li neku izreku iz tog kalendara? A ja malo pre pročita, sad je na Jesi tebe jednu, reč, ali Žile. 3 put Bog pomaže. Znaš, mi imamo 3 pitanja. Ček. Pročitaj još neki naslov onako, a? Evo, jutarnja molitva kneza Miloša. To je nešto što možete pročitati u ovom kalendaru. Onako je poprilično dugo, pročitat ću ja posle emisije. Kako se molio Miloš dok je učestvovao u prvom srpskom ustanku sa svojim kumom Karađorđem. Idemo dalje. Odlično si pročitala, a imamo dakle i za vas jedan narodni kalendar, a ja sam našao mudrolije, hoću da ti pročitam jedno. Može. Kaže, kada reči izviru iz srca, eho njihovog žubora uvek je u nama. Ne moramo biti savršeni, ali moramo biti ljudi. Kad te ljubav zove, ne oklevaj. Odazovi se. Tako je. Tako kaže narodni kalendar u prestupnoj 2020. godini.